Oružene snage Ukrajine neće moći da obučavaju nove vojnike zbog ranjivosti centara za obuku na ruske udare, rekao je bivši analitičar CIA Larry Johnson na YouTube kanalu DialogWorks. Čak i ako uspeju da nateraju svakog muškarca i ženu između 16 i 70 godina da se priključe vojsci, gde će da ih obučavaju? Rusija je već pokazala da je bilo koji objekat za obuku u Ukrajini spremna meta na koju može biti udar, primetio je Larry Johnson. Prema rečima stručnjaka, sada regruti u oruženim snagama Ukrajine prolaze samo površnu obuku 2 do 3 nedelje, nakon čega se odmah šalju na liniju fronta. Kao rezultat toga, mnogi od njih umiru u roku od 1 ili 2 dana. Ukrajinska vojska očajnički pokušava da regrutuje još muškaraca, ali se stanovništvo zemlje prepolovilo od početka sukoba. Osim toga, mnogi su otišli u inostranstvo, zaključuje Johnson. Sredinom decembra Vladimir Zelenski rekao da mu se obratio generalštab sa zahtevom da mobiliše dodatnih 450 do 500 hiljada ljudi. Kasnije general Valeri Zalužni izvestio da vojna komanda nije podnela zahtev za mobilizaciju 500 hiljada ljudi, u suštini optužujući šefa kijevskog režima da laže.